Za najpovoljnije računare i komponente, tu je za vas Bricks Computers. Ja sam najiskrenije jako zadovoljan čovjek sa svojim životom i retko šta može da me isfrustrira, da me iznervira, osim Valorant igrača i glupih playeva u toj igrici, ne mogu da pređem preko toga, ali inače ovako, jako sam raspoložen, jako sam pozitivan svaki dan i jedna stvar za koju mislim da može da me iznervira je igrica Getting Over It, igrica koja je bila hit pre nekih godinu, dve, ne znam ja koliko, svi živi su igrali, svi živi su se nervirali, za ovaj klip ću ja probati da igram, da se ne iznerviram i da je pređem. Ako želite par dva, lajkite klip i krenemo. I krenemo, šta sam rekao? I da krenemo. Ok, za sam početak, igrica me pita šta koristim, miš ili trackpad. Zašto bi koristio trackpad? Koristim miš, dobro. E, evo je, new game settings, dimo samo da vidim da li nešto mogu podesim ovdje. Daj mi 2K 240 Hz kao čovek. Ok! Evo ga, sad je full screen i sad je lepo. Možemo krenemo, new game. Kako dugo ovo nisam igrao, ja sam zaboravio kako se igra ovo i sve. Dobro, čikica se vjerojatno budi u ovome, jeste. Jaj, ovo ću da no lifeujem i na streamu svega mi. Znači, bukvalno samo mišem kontrolišem i nemam nijednu drugu kontrolu. Dobro, i znači treba da se uhvatim i da preskočim nekako gore. Kako da zaokrenem, stani. Evo ga, stani. Opa. Dobro, polako, stani. Uhvati se tu. Doktore, polako, vidim ja s tim mišićavi da ti imaš snage, ali nemaš pameti. Brate, ja ne znam ko je uspio da smisli ovakvu igricu, ali svakom čast je, mogu ako se odgurnem nekako? Ja već vidim puno rage-ovanja u ovome. Čeče, šta se desi ako se uhvatim ovako gore i op? Ok, provalio sam, uhvatim se tu. Ne! Bravo, doktor! I ja sam se napao novo, druže. Mogu li da se odgurnem od ovoga? Opa! Doktor, dođi. Helikopter. Helikopter. Op. Ču, ovo sam odlično. Bukvalno sam preskočio mnogo stvari, čovječe. Alo. Ne! Tako blizu. Evo ga, već kreće rage. Opa, a ovdje bukvalno zamahuješ samo ovako. Dobro, stani. Ovdje ću sad da se ovako odgurnem i uradim ovo. Op, a sećam se malo. Dobra igrica. Jao, kako... E, ljudi, ovo, znači, gledate večeras kao klip, ali u isto vrijeme ću... Znači, posle klipa dođite na stream na Tešić live kanal, zato što ovo ću definitivno streamovat. Brat, imam očem, ide bolje nego... Ne, skroz nazad! Dobro, mislim se upadne skroz dole. E, mislim da ću ovo definitivno streamujem da... Ne. Kako je dobra igrica. Ne, uhvati se. Opa! Brate, ovdje nema rage-a, ja sam zapravo doktor u ovoj igrici. Opa! Alo, guys! Ne. Ja sam se... Krenuo sam ti, psujem sve po spisku. Ne! Druže, koliko ovaj snag je zapravo u rukama ima? Čekaj, odgurnem se od ovo i tu. Ne, pa što mi se gurneš tamo? Druže, jesi norm... Ne, dole! Penj se gore. Kako je zapravo dobra igrica. Op, čeč, ne tamo. A mnogo je osjetljivo, definitivno. Gle, dobro je, druže, shvatili smo, mnogo si jak. Evo ga. Ne tamo. Druže, ne, gdje ćeš? Šta? Ja moguće me vratilo skroz ovdje. Molim. Jaoj, druža, ću nešto... Nešto ću razbiti svega mi. Ne dole! Ja ne mogu da veram, vratio me skroz na početak. Doktor, ja ovo speedrunujem zapravo, gledaj sad. Ne. Ne! Gledaj sad. Op. Ne, nisam dobro, zaustavit ću se. Ko hoće već izgubi iz vreće, zapamtite tu narodnu. Ne! Okej, ajmo pak. Ovdje se odbacim, uhvatim, zamahnem, ne nazad. Ne! Brate, baš me zanima kako izgleda speedrun ove igrice i da li je neko legit naučio. Zamisli taj, nemoj nazad da me bacaš! Gledaj dok sam sad došao. Nemoj! Razbiću nešto! E tu! Ne, ova igrica je bolesna.
sad sam se setio zašto je ne igram, da. Sad sam se setio zašto svaku ovu igricu igra jednom i onda zauvek zaboravi za nju, zato što je preteška. Ja sam ovo platio 7 eura. Druže, ja sam ovdje platio da se mučim i da se nerviram. Ruka me već boli od okretanja ovako u krug non stop. Okej. Okay. Ajmo. Nemoj. Evo ga. Evo ga. Opa. Opa. Ne, ne nazad. Okej, okay. Aj sad polako, sad polako. Odgurnem se, uhvatim se i... Ne! A kako me vrati nazad? Op, dobar, dobar. Polako, polako. Ne guraj se nigde. Polako. Bravo, doktore. Ne, ne, ne. Ne! Kako da pređeš ovu igricu? Ima li kraja uopšte? Ne, ovo je bukvalno nemoguće. Oću, ovo večeras no life-ujem na stream. Svega mi. Nema druge. Op. Opa. Opa. Dobar. Opa. Opa! Ne, sad se neću zaznuti. Bravo, bravo. Polako. Polako. Ovdje se odgurnem. Ne, ne, ako paneš skroz nazad. Dobre, stani! Stani, uhvati za kuću. Tako. Če. Tako. Tako. Tako, bravo. Okej, okay. Ajmo sad jedan puš. Ovako. Ne! Dobre. A gdje ćeš dole? Čekaj. Ovako. Ja ne mogu da verujem. Ali zašto me vrati dole? Čekaj, uhvatim se ovdje. Ajmo logički da razmišljamo. Uhvatim se ovako ovdje, zamahnem, uhvatim se ovdje, zamahnem, uhvatim se ovdje, zamahnem. Okej, okay, uhvatim se sad, zamahnem. Bravo. Bra. A ovdje samo mozak treba da koristiš. Pa to je problem. Ja sam youtuber, nema mozak, druže. Evo ga. Op. Ne, ne, neću to uraditi. Uradit ću to. Bravo. Zašto mi se odgurne od stajka, men? Ova igrica je nemoguća. Razbit ću nešto. Brate, ne smijem da razbijam ništa, taman sam završio slaganje setupa. Op, stani, aj sad polako. Ajde, gledaj sad. Gledajte logičko razmišljanje. Uzmem odavde i odbijam se i uradim to. Bravo. E, ovaj ovdje kamen me uvek gore zezne. Stani, stani, stani. Dobro, nema veze. E, okej. Okay. Znači, sad ću povučem ovo vamo. Odgurnem se i uhvatim se za ovaj skroz gore kamen. Bam. Ne, uspeo sam, ali nisam lijep uspeo. Stani, okej. Okay. Ne, on me uvek odgurne skroz dole. Ne mogu da verom, ne mogu da verom. Razbit ću nešto. E, to je to, sad uspeo, može. Fokus. Shindori. Može, opa. Ne, ne. Okej, okay, gledaj sad, iz prve, može. Bam, bravo. Bravo, to je to. Okej, okay, okej, okay, to je to. Idemo sad gore. Okej, okay, odlično. Čekaj. Sad ćemo ovdje ovako. Odgurnemo se i uhvatimo se. Bravo, to je to. Okej, okay, vratili smo se. Okej. Okay. Ajmo sad. Dobro je, druže, pa baci se gore. E, do ovdje smo stigli. Bravo! Bravo, guys! E sad. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Opa, kako da se ovdje uspenjem? Ja tek sad vidim ovo. Ovako? Ne, ne. Jao, ljudi, ja ne znam kako da suspenjem. To je problem. Ne, ovdje je nemoguće. A, lampe ove. Na ove lampe treba se uhvatim. 100%. Ne. Polako. Polako. Ne. A ne možeš da se uhvatiš na ove lampe. Brate, kako? Ne. Ne, ne. Dobro je, dobro je. Opa. Brate, znaš kako me zanima da li je moguće speedrun ove igrice? Ne! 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 Ne želim, ne želim da nastavim. Ne želim. Razbit ću nešto. Osjećam da postajem nestabilan. Ne želim da nastavim ovu igricu. Lajkuj ovaj klip ako želiš da nastavim, da izbacujem klipove ovoga. Ako ti ovo zanimljivo da se ja nerviram. A dođi na stream. Tešić live kanal ima da streamujem sad ovu igricu. I da probam da je pređem. Ne mogu da verujem. Subscribe se na kanal kako bi postao igračina. I pogledaj neke od mojih još klipova kako bi se zabavio. A ne da se nerviram ovdje. Pogledaj neki smešan serijal ili tako nešto. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao. Neozbilj
ozbiljno, lajkuj ovaj klip ako želiš da nastaviš da me gledaš kako se nerviram zbog ovoga. Ćao.